Znači, neće ga spavati dok se ne bude ko izvinjava ovde. E, ta će da spava. Mala, ti moje zlatko. To, to, pa kad te svi skoče na tebe, pa te zuši i napolje. Naravno, predsjedniče, hvala, slomio si mi srce. Ako se sve ljudi smeka, njemu ja još obrvu oceku, majko. A on ovako. I u šoku ovako minut. Šta je, brate, se smiješ? Ja ne znam šta je. Ako je ovo, ovo. Ja sam do suza plako, a ovako pola obrve nema. Ali, šta pričaš o Sneži? Ajde, reci sad. Zna ona dobro. Kako ja ću imitirao? Nikakav, dušo moja, nikakav. Pa, onaj, volila bi da imam za vikend onu tvoju periku. Sneža? Ti Sneža, slušaj me. A zna. Aneli, od kada ti Sneža niste dobra? Od početka izmišlja story, žena laže sve što pise. Digne story, kaže, ma niti znam ruski, niti znam, ne znam. A ne treba tu puno da se priča. A ti treba da pričaš, brate. A znaš kako ona došla do zaključka da sam ja s Rusima imala posla? Kako je Požga ispričao, kao kad sam ja bila s tim njihovim prijateljima gore, kad smo sjedli, kad smo se upoznali, ja je Požga, Požga je žurio na sastanak sa Rusima. I ona se upatila da ja imam vezi s Rusima. On na sastanak s Rusima. E. To je, on samo tako ispriča možda. O, da, da. Afera ko fera? Što bi rekla Anita, aha. A šta je to afera kofer? Ja ne znam za to. Onoliko koliko ti na mapi vidjet nećeš. A, da, pare kad je nosim. Onoliko koliko ti na mapi vidjet nećeš. Ajde na križaljku da se slikaš gola, ajde. Križ. Pusti je brigom, izlazi za mjesec dana samo klip. Ona hoće... Ništa. Neža hoće klip svađa sada. Ništa mi nije, ovo sam ja. E, neće, vajte. Da, ne bi svađa na YouTube. Ljudi, ajmo kad Neža priča, svi šutim. Ja ne znam šta vama nije jasno. Ili da pevamo, možda pevamo. Ne. Ja ne znam što ste dvorila da. Nisam, pričam vama i ovaj dodo, ovaj potpali. Niko nije pričao s njama, brate, da ti ne znam. Ja sam te samo pitala zašto nemaš hrabrosti da mi kažeš sve o lici i to je to. Dobro, mi... Ja se kupam sad malo u bazen. Kad je sastanak? U 12. Ide sad? Ide napolje. U 12.